Sladost mi... Kaži be ženo be života ti be. Pa slobodno mi dan malo meditiram be uz Nadu Topčagić be. Gde da idemo? Na pijac da idem s tebe. Ja se ne šetam po Resident Evil nikad. To i sama znaš šta? Kese da ti ponesem, imaš sina, izlazi iz sobu! Aj s majku da ideš na pijac tamo kese da nosite. U stvari ću idem ja gledaj ga be deći da on gledaj ga be kalirao be. Da je pop zvali bi ga Trofije, bate. Možda mu sviraš ksilofon po rebra. Beži, molim te da te ne gledam, a ti aj daj mi farmerke. Ajde! Upropasti ste mi slobodan dan iz tebe. Pijaci se majem, bate. Gde si be, babuče? Pošto pa pričice. Ljute li su? Ljute, a? A meni treba da nisu ljute mnogo. A nisu ljute mnogo, a? Pa ja da te pitam, igri li čučeci be babove, pa priču se rekla bi igri be. Vidi ga baba što me obmanjuje be. Ja, ću kupim oko drugu babu, znam gi kako odišu bat. Lažeš ko pas babu. Dođi vamo ženo! Evo sir kod ovog dedu. Kažem fin sir na oko. Operi uši be. Dobar dan dedo. Može li se proba sirac malo? Može opeče. Bukodlaci li ste, šta li ste be, familio be, pun sir zlaki be. Ma pun sir zlaki be. Suzica mi pošla, surutku vi jebem. Lala, nije mi dobro. I koliko košta ovaj sir sa džemper? 500 dinara kilo. Ti be kom milku da si izmuzlu be, familio be. Ženo, begaj odavde do onu babu, molim te. Šta kupuješ sad tu? A? Medio rasi. Pa za koga be, familio? Za mene i za tebe. Pa ženu indica da se obučeš u frulu da sviraš, be on se neće digne da se ne deremo ovde po pijac, bad. Posle 15 godina u brak tebe kad te vidi hibernacija. Luda ženo. Čekam be ženu ispred mesaru, be bane. Evo izlazi, zbanite izdreženu priču, možda odemo na popivo. Čas za čas, budi na vezu. Šta si kupila to? Krilca, bataci i pileća prsa po 3 kila. Če poletimo po kuću kako se hranimo, be, ženo be. Daj vrati se uzmi svinjetinu, jedno kilo, dva be kokošku, ne mogu oči, pogledam be, vete. Sad čekaj red, boli me kurac. Ma debo, babe, nije normalna, be, vete. Kažem, pustim kese, malo živtija. Ne možda kupuješ kod žilete egzotiku, vete, znaš da ne pričam o bate voće. Gledaj ga kako se sakrio. Iza voće kako me gleda, gledaj ga. Provalio da sam tu. Sad ću mu obrijem bate dlakice na kivi. Gde si bez žile, šta se kriješ? Vidi ga rumen ko jabuka, smrdi ko durijan. Meni kažeš nešto, a? Aj čuti, pa šta ako sam se pobio sa žilet egzotikom? I nisam se pobio, nego sam ga udario jednom bate pa, onda bate preko mandarinke, nije mu dobro bilo, bate. Kako što sedi za kivi, onako gleda me, psuje mi majku s pogled, misliš, ja ne znam. Pa mi se opustili malo Peaky Blinders i popijac, pa beže svi. Pa, bate, ja šta ću? Deco, bitno da sam pobedio, ako neko zvoni do 2-3 dana, nemoj da otvarate, tata će otvara. Čekam neki poziv. Spremaj tu, nemoj da me nerviraš i sledeći put idi na pijac, lepo, to si je tvoje prirodno okruženje, bate. Ma ne be, nije. Odakle sam te doveo do kuću dok ti dođeš, bate, dve kraljice mora prođen, bate.